Amina i dobrodošli na moj kanal u moj novi video. Sa mnom su tu danas Ajdi i Manita. Znači, treba ovo nisam očekivali. Kao što već vidite i po samom naslovu ovog videa, danas će uvijek pozdravim te, izvinite. Pa i... Dobro si nam dao da duđemo, Dori. Samo da zagnjuri. Nije, ja se zvinjam, ja ovaj video želim da snim već jedno pola godine s njima, jer želim da im ko će ispast da me bolje poznaje. Ja sam spremila pitanje dok Majdin šminkao. Ovdje imaju dvije zdjelice brašna i ko propila odgovor... Zdjelice. Ko propila odgovor na pitanje, glava mu ide u brašno. E sad, javljat ćete se sa zvukom. Ko prvi kaže zvuk, taj odgovara na pitanje. Koji je tvoj zvuk? Koji je tvoj zvuk? Aaaa! Pa da počnemo! Ima meni već znovu oplio. Prvo pitanje na... Mogu li ja da si... Ne možete tako! Idemo, znači pasite, morate reći zvuk da bi uopšte mogli odgovoriti na pitanje. Ajmo, slušajte, koja je prva predstava u kojoj sam igrala? Je Paca iz Vijek? Netačno. Imaš priliku da probaš reći. Hoćemo zajedno. Ne, nemoj, ja vas guram, ne ti sama sebe. Da uzmijem opta, Marcia. Probaj se sjetit, ajde, ajde. Ne mogu, znam koja je zadnja. Nema tog, ajde. A, koja je, pa kva onda? Jel Hanka? Jeslo, gotovo. Jaj, jaj, jaj. Pa ja nisam ti rekla. Gotovo, jaj, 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 ne treba išto sve. Volim ovaj video! Hvala pozim iz ovog videa, hvala što ste gledali. Ja ne znam što ti šminkaš sad, imamo ti lakše. Napravi kao figurni glavu. Ima malo ne letnicu nos. Daj mi krpu, kako ne... Nema krpe, idemo dalje. Luni kroz nos, obavezno. Ajde sad, idemo dalje. Mana. Drugo pitanje, jeste li spremni? Nisam, apsolutno nisam. Koje godine... Izvini, vidi mi lica što zove te ovog. Ti iz duboko tu nešto. Ima velik nos. Koje godine sam počela snimat za YouTube? Recim. Gotovo, kasno. A ja imam prste, budala. Možda krajem 2018. Tačan odgovor. Mama, jesu spremna. Nju je duplo. Jesam, zato što se opire. Pa vi niste normalni. Opire se, ti opustiš glavu, ona mi bako ono... Jer nijem izbora. Bravo, Ajdine, za sad 1-0 vodiš. Oj, baš dva odi na ovom daru. Treće... Ne kladiš opici bil koja. Treće pitanje je, u kojem outfitu sam prvi put otišla na BTS? Ma šta me briga? Mislim da bi oni ovo trebali znati, zato što su bili tu za vrijeme BTS, prije BTS-a, ajmo. Prvi BTS bio uopšte, koji smo bili... Koji je bio moj prvi outfit? Nema. Trebate zvuk da dam se javao. Nema, ko se ne sučate, pa plakala sam. Pa ti nis plakala! Ajde! Jel ona je rozi tutu ono? E, ali je to bio prvi outfit, žao mi je. Ana, crveno sam i crnjiva, ana, kožni. E, gotovo ide, tobo je. Jeste li spremni? Morate malo utihnuti dok postavljam pitanje. Ti ljepši! Što se smiješ? Ovako. Wow, izgleda. Pa kako? Šta? Ja tu kao svoju uzreći ću... Šta je to? Ne znam, ja... Kao svoju uzrećicu. Često govorim. Znam često reći u videima. Uglavnom. Nije, nisam mislila na to. Nije baš kao uzreć, nego što često govorim. Pojme. Ja imamo drugu šansu. Imaš ti šta reći za mene. Ej, ako oboje ne znam, onda imamo drugu šansu. A, ajde. Ona nam šapće, ja i nećim. Ajde. Pa nisam ja rekla A. Pa po videima. Ma ne znam. Pa ti nisi nikakva mama, ajde, ajde, ne druga šansa. Ma ne voli. Njemu su trebam te mi. Meni je živo bio. Aj, Bože. Uglavnom. Stvarno. Da, pored ljubimo vas. Ćao svima. Uzrečica. Nije baš samo uzrečica, nije jedna riječ, ali često tu govorim. Često? Po svojim videima. Ja mi skoro u svakom videu da to kažem. Ma nije. Nije to. Nemoj pogrešno, šta to ti ćeš glav da zanju rišu ovo, da znaš. Hajde, i ti to govoriš često.
Ti i ja smo to malo to ne pokrijemo. Čekaj da vidim, pa pametaš a? U stane, jao bože. Joj, nešto je stvarno, zaista, ovako, onako, to ne vrlo, evo da ko rečenica, uzrečica. Nije baš jedna riješ, mama. Nije jedna riješ. I moš uvijek dopunjava drugačije. Volim. Jel to, ko volim, nešto volim, ovo... Priznaću, malo sam mislila na ja kad. Ja kad ovo, ja kontam, da, ali da kontam ono volim. Jo, nju je. Zato što ona, izmičem se, prestani se idu, ja jesi lijepa. Mi smo prikaze bumbali. Nemaš toliko glavu, moram podove pisati. Idemo dalje. Jo, moje čelo u ovom je divno. I moje. Ovo, jo, pa i džemper. Ovo sam ja nekad ona spominjala i ti bi mogla prije sad znat odgovor. Ma nemam pojma. S kim se preko poruka najčešće čujem? Aaaa, sa mnom? Mama. Sa autom. Ne tačno. Pavel. Tačno. A dobro, ja mislio sam da je to previše očito. Tu je, Pave, to ja najde. Ja se čujemo svaki dan, bukvalno. Pa do... Sali ja da se razumijem, jako često se čujemo, ali s Pavom baš ono non stop pričam. Ma to je 0.1%, obojica su tu prisutni. Ali nek sam ja zignjurna dva. Koji je moj moto? Torto s ljubavim. Tvoj moto. Nikad ne prestani sanjati. Never stop dreaming, brate, iznad kreveta, zalijepim u tetovaža mi. Aaaa, ja ćeš malo sama, da? Što mislite da ne radim glavu, da? S kim sam se zadnjim čula? Producent onaj. Tačno. Koji producent? Nije! Zapravo više nije zadnji. Sad s tobom je pogriješio, sad sam snimala Pavi glasovnu paru. Joj, da, malo pogriješio. Nije se čula. Kako, ako si mu snimala glasovnu paru, nis ga čula. Ti sam poslala glasovnu paru. Dobro, ajde, onda ona je sa što se stala, sam zadnjim čula. Čula se posla glasovnu paru. Misli, mene opet ovu zdjevu gura. E, neću. Ajde, jedan je ono. Jedan je. Hvala. Ajde, puno za sve brašnu u oko. Volimo. E, meni se naostaje nešto za lijepo. Meni se skroz bio. Ja imam slušajte pitanje. Izvim, sad znaš što je osjećaj, kako imam pljuvačke na osnama, ono ko kad potkvaš i staviš girme da mno dolazi, ono... Meni evo u okno dolazi. Rastu mi usne, vidite ovi. E, ovo vam je novi tretman, ne treba vam hialuron. A, ovo je uglavnom, sljedeće pitanje, iznad mog stola, imam poljepljene slike. S kojim se ljudima imam sliku? A... On ima prvi sad šancu, moraš prije viknut. Kako to? Ajde, možda neće biti ljudje. Ja, dobro. Megi, Pave, Cale. A, sve nabiju. Ja moram baš sve u većinu. Bićemo ko će više, bićemo ko će više. Sačka, ja sam rekao ja. Znam koga ne znaš i ove prednosti sam. S mamitom. Naravno, da ću biti da znam. Ne. Ja ga puštaj ga nek nabraja, a možda i tu, ne znam ti ja reći. Pa da, da. Lea Ruža, eto. Ajde, Dim, sve što je nabrojao, na to još dodam hasp. A ne može to, a ne... Pave, Cale, Megi, Ermin, Hasna... Ona je gotova, ona je već probijela, ja sam ti kiksu. Pave, Lea i Ruža, ne imam još uvijek sliku jer nisam stigla da izradim to, baš hoću da riječi. Izradit ću vas ja, pa ću vas nabrojati. Tako je, tako da... Ajmo, ajde malo. Znaš šta? Za kraj videa Amina mora da stavi. Ej, nemoj taj din me tek našminku. Nema, jel se ti slaži? Apsolutno. Za kraj videa odjavit ćeš Bijelan. I to posve vidimo. I ona gospođa što nas je nagovorila. Jeste li spremni? Nikad. Pasite na zvukove. Na čiji koncert bi najprije otišla? Maga Živić. Ne, molim. Mama. Razočarao sam sam sebe upravo. Juj, šta smo skoro govorila da je neko treba... Dua Lipa. Nemoj više ti pomagat nešto priznam. Eto to, ono u Rimu sad ti znao, Agus. Ne, ne znaju o ime, znam da ona to ne zna ni izgovor, Billie Eilish, ali zna na koga. Eee, ali ja idem i ja s tobom, vidim. Evo, nisam pomagala, ja sam poštena. Jesam poštena? Veoma. Izgledate staro. Ja smo se proljepšali. Ja vidim, evo. Pazite sad. Ovo sam govorila jednom i drugom. I košle ti je gotovo. Spremite se sa zvukom. Koje je moje auto iz snova? Aaaa! Bilo koje nema krova, samo da kosa leti. Bubam!
po mogućnosti. Tačno, uvijek sam govorila da želim da vam kosa leti u auto dok se vozim. A što rege, meni pa Mini Cooper i Buba na pamet kontam, okej. Buba mi je baš auto iz sve. Jo, dahnuo sam brašno, evo ga u kraj ritma. Koja je zadnja stvar koju sam online naručila? Ajde. Ono što ti nije došlo. Yes. Još uvijek nije stiglo. Još uvijek nam nije došlo. Ukazala sam ja tebe. Ja sam broju i buku ko vodi. Oboje gubite. Aj, nije bitno. Izbrajat ću vam ja na kraj. Nemojte nikad stavljati karmin ako ćete ići u brašno. Jer baš ćete svi ići u brašno. Ili generalno nemojte glavu u brašno staviti. Kako me najbolje smirt kad sam iznervirana? Nikako. Dati joj hranu. Bravaj. Prepada ćemo svi faj ranije. Šta trenutno najviše želim uraditi na sebi? Pred kraj smo. Zajedno smo. Isto mislimo. Prema tome, ali pogriješili. Nije to trenutno. Kosa ona, ja planim. Može se meni računa, pa se ne. Hvala Bogu. Ja nije ziča glavi, ali... To je istina, trenutno baš želim ove prve dvije šiškice da ofarbam u plavo, to mi je ogromna želja. Da nije zeleno. Prvo plavo, pa onda zeleno. Slušajte pitanje, ti bi mogla prije možda znam, nemoj me ljubiti. Da li sam ikad prekršila zakon i ako da, kako? Zakon? Da. What the fuck? Jes garant, ali malo da sjeti. Samo jedan hint, da li bio prije korone? Da. Ja šta ba, to je nešto... Znači jesi. Na vrhu nešto malo da sjeti. Jo, opet je pravo da ti kršiš zakon. Šta? Ajde ba. Nije big deal, svi smo tu tad uradili. Pila prije puno djetstva? Ne. Fuck. No što znači nisam. Ja to vjerovatno još uvijek i ne znam. Znaš, ima na mom YouTube kanal. Kad sam tek počela. Ajde. Ušla si u klub u Americi, a nisi imala dovoljno. Okej. Bravo. Pa to je blizu ko pila prije puno djetstva. Ne, ušla sam sa ličnom. Pila, samo ušetala. Upravo, ušla sam samo s ličnom od drugarice, pošto tamo morate imat 21 godinu, ja sam tada imala 19. Ja imam 19 godina. Ovo je namjerno smisla pitanja kuda je ne poznajem. Sam da bi ti i ja visli ovom brašnu. Šta sam sve trenirala kao mala? Pa to ne mogu ja ni znat. Spominjala sam. Plivanje. Bravo, meni. Plis. Odbojka. Dramska. Šta ti ne nisam. I još jedna stvar. Ispričajte vic ko me više nasmije, ne idem u glava u brašnu. Što ti danas onaj pokazam, mogla sam ti ga sad ispričati. Koji? Što mi je kolega poslao s poslano. Ja sam nešto možeš ispričati slobodno. Šta ti ja nisam ispričao da već ne znaš, ja ne znam pomenice ja. Ajde. Ne znam, nija, a što je još gora stvar, ne znam ih ispričati. Ajde, probaj. Kaže onaj... Traži djevojka mamka i kaže želim savršenog mamka koji ustaje ujutru u pet, koji se istušira, opere zube, spremi mi kapsu, zategne posteljinu, otvori prozore. Moj odgovor je bio ne postoji. I legne u 10, a Mina reka tako savršen ne postoji. A dole ispod piše, tu je osoba i zatvor. Dobar je bit, sve. Ali se nismo nasmijali, znači. Ajde, nama ni nema. Zašto Kamila ne jede pijesak? Ne znam. Pa to nije bit. Pa to neće. Ali je dobro. Pa što ja? A što ja? Njegov je bolji. Nije bolji, ovo je zagonetko, ovo si morao da pogađaš. Nije ti... Ja neću dole. Neću, jel vam ovo bit? Neću dole. Evo zajedno ćemo da bude solidarno. Pa neću. Želim da mi nađe dole. I ona što je predložila. Nema me, zabavica su bila dobra. Dobrovoljno sam. Zato što je rođendan, solidaran sam. Zato što je rođendan, ne vadi glavu iz brašna. Jel' i vi tako radite za svoj rođendan? Bravo! Ako ne znate kako ćete ga provesti, jel' sa brašnom ispred sebe i... Evo, torta je na vašem licu. Ljudi moji, ja moram samo ovako na brzinu da vam savim, da vam kažem da su oni završili izjednačeni 7-7, tako da dobro me poznaju. Tako da, ljudi moji, to bilo sve što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste vi uživali, koliko je to obavezno, šta? Lajkajte ovaj dobro, platite se na njen kanal, na moj. Sve na moj, koji se nema. Kada bude bezvračno. Tako da, do sljedećeg videa, šta? Ljubimo vas! Malo ste daleko.
kids.